Jankoviću, moram nešto da vam kažem, pa nek dolazi policija, ali moram. Ako meni oduzmete dete, ubiću vas. Na taj način je Fajgelj reagovao na stav Jankovića da ako bi pedijatar na upit socijalnih radnika procenio da je život nekog deteta ugrožen odbijanjem roditelja da ga vakcinišu, krajnja posledica bi mogla da bude i oduzimanje deteta sudskom odlukom. I sam ombudsman kaže da je teško zamislivo ovakav scenariju i to bi bilo preterano, ali su mu pretnje ipak upućene. Predsednik Jukoma Milan Antonijević kaže da je opasnost ovakvih poruka što utiču na veliki broj ljudi. Mora se postati jasna poruka da su pretnje nedopuštene, da to nije ponašanje koje će se tolerisati, da to nije sloboda izražavanja bilo koga i da takve pretnje mogu imati za posledicu da pojedinci budu napadnuti, ne konkretno od onog lica koje je izreklo ovakve pretnje, već od onih koji prate njegov rad i koji na određeni način mogu shvatiti to kao poziv za nasilje. Pretnja Jankoviću jedna je u nizu ozbiljnih napada putem društvenih mreža. Advokat Miloš Stojković ističe da bi tužilaštvo moralo da pokrene istragu u slučaju Fajgelj. U ovoj situaciji konkretno dolazi u obzir krivično delo ugrožavanja sigurnosti. To je situacija kada se nekom licu preti da će mu se ili oduzeti život ili da će mu se napasti život i telo i tako dalje. Vidimo da u ovoj situaciji tako nešto slično je upućeno. Andrej Fajgelj je hapšen krajem novembra prošle godine pod optužbom da je pozivao na rušenje ustavnog poretka. On je tada u videu na YouTube-u kritikovao aktuelnu vlast u Srbiji zbog briselskih pregovora i saradnje sa NATO, pozvavši da se revolucijom promeni stanje u zemlji.